Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite vesti televizije Kikinda. Moje ime je Ljiljana Pancel. Prijava za penzionerske kartice počela je pre nekoliko dana. U našem gradu živi oko 14.500 penzionera i nove kartice su dostupne svima koji se prijave putem sajta Fonda PIO ili filijali PIO Fonda. Nove penzionerske kartice će od 1. oktobra omogućiti značajne popuste na proizvode i usluge. Kartice će se sukcesivno izdavati kako bude tekla prijava koja je jednostavna i brza i potrebni su samo osnovni lični podaci. Prijavu penzionera pratio je javni poziv ustanovama, kompanijama i firmama koje bi želele da daju popuste penzionerima. Pored popusta na robu i usluge, vlasnici kartice moći će da sakupljaju bodove za koje će dobiti poklone ili umanjenje računa. Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu raspisao je konkurs za dodelu sredstava za podršku mladima u ruralnim područjima, za što je predviđeno 200 miliona dinara. Cilj konkursa jeste da se podstakne ostanak mladih u ruralnim područjima i njihov povratak iz gradova na selo. Bespovratna sredstva za podršku investicija daju se u iznosu do 90% od ukupno prihvatljivih troškova investicije. Po jednoj prijavi se može dobiti najviše 1,5 miliona, a najmanje 500 000 dinara. Novac se daje za investicije u fizičku imovinu poljoprivrednih gazdinstava, a pravo na podsticaje imaju fizička lica starosti između 18 i 40 godina, koji su prvi put upisani u registar poljoprivrednih gazdinstava kao nosioci poljoprivrednog gazdinstva nakon 1. aprila prošle godine i nisu ostvarivali pravo na podsticaje. Najpoznatiji stand-up komičar Neša Bridžis održao je nezaboravnu predstavu pod nazivom Šifra F4001 na sceni Kikinskog narodnog pozorišta. Predstava je bila pravi hit kod publike koja je uživala u Bridžisovim duhovitim opaskama i vicevima. Jedna od tema kojom se Bridžis bavio u svom nastupu bila je i strah koji nas može gurati napred, ali i blokirati ako se predugo zadrži u nama. Komičar Neša Bridžis je poznat po svom jedinstvenom stilu komedije koje se bazira na sarkazmu, ironiji i osvrtima na aktualna društvena pitanja. Njegova predstava Šifra F40.01, koja je prethodne večeri održana u Narodnom pozorištu, je bila prava poslastica za publiku koja je imala priliku da se nasmeje do suza uz njegove duhovite opaske. Po moje dijagnoze, predstava se zove F40.01, a bavi se strahovima, svako se nečega boji. Tako da ja nekim mojim metodama, što se kaže, iz prve ruke sam morao da prođem sve to da bi to mogu publici da ispričam, pa se nadam da se predstave odnos iz totalno nekog levog ugla gledaju na život, na uopšte strahove i tako dalje. Ja recimo nemam problem da izađem među ljude, nemam problem od javnog nastupa, ali imam problem sednem u avion. Znaš, tako da svako ima neki strah od dubine, strah od, ne znam, ovoga, strah od onoga, strah od vajkule, ne znam ja. Ja sednem u avion, ali mi nikad nije prijatno i onda učim ljude da u životu rade isključivo ono šta im odgovara. Tako da ako to ne rade, onda su zarobljeni u tom nekom krugu i nemaju izlaza. On je istakao da nas strah može gurati napred i motivisati da se suočimo sa izazovima i preprekama koje život donosi. Međutim, ukoliko se predugo zadrži u nama, strah može postati blokada i sprečiti nas da ostvarimo svoje snove i ciljeve. S obzirom na to da ne nastupa prvi put u Kikindi, sugrađani su ga dočekali uz osmeh i aplauze, a evo kako Neša opisuje kikindsku publiku. Mirna, sluša, pitoma. Nekad ima prostor za tu interakciju, razlikuje se dosta od klubske varijante gde je kompresovana, intimnija atmosfera, gde ljudi onako imaju slobodu da popiju malo više i onda, znaš, onda kreće, što se kaže, ja to volim da kažem, peglanije sa njima, dobaci, jamo, dobaci, znaš, to zapravo je to stand-up koji je u Engleskoj tako počeo, ali kako starim, sve te više volim. Prijaju mi mirnija mesta, mirnoća neka gde ljudi dođu na predstavu, slušaju i ako me pitaš kakva je publika u Kikindi, savršena.
Bridges je naglasio da je važno da naučimo da se suočavamo sa strahom i da ga prevazilazimo, jer samo na taj način možemo rasti i razvijati se kao osobe. On je savjetovao da se ne treba plašiti neuspeha ili neuspešnog pokušaja, već da treba da nastavimo da se trudimo i da se ne predajemo. Također je istakao na važnost prihvatanja svojih strahova, jer tek kada ih prihvatimo, možemo da počnemo da radimo na njihovom prevazilaženju. A evo odakle on sakuplja fore i šta mu se dešava kada nastupi blokada. Ja kad sam počinio, ja nisam ni znao da se to zove stand-up komedija. Kad kaže fora, ja nemam fora, ja zapravo prepričavam život, prepričavam nešto što se meni do... ja prvo moram da prođem jednu golgotu životnu, da bi ja to ljudima mogao da pričam, da prođem kroz to, da bi to ljudima bilo smešno, da bi se ljudi u tome prepoznali. Dakle, ja ne pričam fore, ja pričam, prepričavam život zapravo. I... ja ne znam da li sam stand-up komičar, kao nemam pojma da se to tako zove. Nikad to nisam ni znao zapravo. Često tako odlutam, pa se onda vratim. Dešava mi se to i na bini, ljudi me pitaju, kaže, ne znam gde sam stao, pitam njih gde sam stao, zato što je mozak jako brzo radi i kao neka košnica, svašta bi rekao i onda, svaka pčela jedna ideja i onda se to onako izgubi u tom, onda se nekad zagubim, ali cenim iskrenost, ako si iskren, ako si negde se zagubio, pitaš gde sam stao, idemo dalje, to je to. Lična karta jednog stand-up komičara da bude iskren na bini, jedan recept, pa evo novi koji budu želeli da se bave ovim poslom, ne pokušavajte da budete smešni, da silite priču, da publici se dodvorite i da silite da budete smešni, ne, nego se zabavljate sami zbog sebe, Budite iskreni, zabavljajte se sami zbog sebe. Bridgesova predstava je ujedno bila podstrek i da se ne plašimo, već da budemo svoji i da izrazimo svoje mišljenje, jer samo tako možemo da se razvijamo kao individue i da doprinesemo društvu na pozitivan način. A u pozorištu Anceto Lane sutra će biti izvedena predstava Sukob bajki po tekstu Bojane Marić. U predstavi igraju Jovana Popov i Aleksandar Maletin. Tekst pesme pisala je Gordana Rauški, a kompozitor je Svetlana Ceca Milić. Komad je na repertuaru u 17. časova. Ovo je poslednji zimski vikend u godini i uživat ćemo u dugim sunčanim satima. O dolasku proleća sa sugrađanima je razgovarao kolega Aleksandar Žigić. Ništa živ čovek ne može izgubiti, što mu jedno proleće ne bi moglo povratiti, napisao je Ivo Andrić, naš Nobelovac. Dragi gledaoci, dolazi proleće. Ponedeljak 20. mart je dan koji očekuju svi ljubitelji lepog vremena. Tog dana u kasnim večernim satima, tačnije u 22 sata i 24 minuta, zvanično počinje proleće, dok u isto vreme za stanovnike južne polulopte stiže jesen. Ovo godišnje doba karakteriše toplije vreme, duži sunčani dani i bujenje novog života u prirodi. U mnogim kulturama proleće se slavi kao simbol obnove i ponovnog rađanja. Recimo, u Indiji se slavi Holi, festival boja, koji označava početak proleća, dok Japanci odlaze u parkove i uživaju u posmatranju otvaranja latica čuvenih cvetova i japanskih tešanja. Desanka Maksimović u svojim stihovima kaže: osjećam poludeću proleća ovoga zbog neke daleke lepote. A kako se vi osjećate? Radujete li se dolasku proleća? Pa normalno. Radujem se, kako ne. Lepše vreme, može da se izlazi, da se malo u prirodu. Radujete li se dolasku proleća? Naravno. Kako da se naradujem? Sunce zabasja, mozak na ispašu, malo masa ode deca uživanja. Pa, radujem se, samo što dolaskom proleća nam se povećava i posao, pa sad jedno vuče drugo. Da li dolazak proleća pozitivno utiče i na vaše raspoloženje? Da, normalno utiče i na zdravlje i na zglobove, pozitivno, normalno odmah i na raspoloženje. Ma sve na mene pozitivno utiče. Naravno da pozitivno utiče. Čim grane sunce, to je skroz druga neka dimenzija sprem onog sivila zimskog. Da, pa u svakom slučaju lepše mi je nego zima. Manje loženja, toplije, mnogo lepše, cveće cveta.
Koje su vaše omiljene aktivnosti tokom proleća? Šetnja, ribolov, cveće. Pa ja sam penzioner od pre dve godine i sad bi duzem da imam dvorište veliko, pa da recimo imam malo patke, guske, ćurke, tako da nešto da duckam. Proleće pa da izađem napolje. Da izađem napolje, da se veselim, da se radujem. Sunce, lepo vreme, raspoloženje. Pa kako sad da kažem šetnja kao šetnja omiljeno, a zglobovi mi ne dozvoljavaju baš puno kretanja i šetnje. Proleće ja najviše volim u bašti svojoj da provodim, pa polako da se priprema i neka setva, nešto mnogo, nisam ja neki poljoprivrednik, ali bašta, ali se pripremi za neke kulture što svakodnevno koristim, neke parade iz paprika, tako te neke stvari. A imate li možda neki prolećni ritual koji radite svake godine kada dođe proleć? Pa nemam, ja sam bio građevinac, pa sam uradio i sad eto tako idem drugarima, možda malo im pomažem, uradim pločice i šta ja znam. Nemam neki poseban ritual da bi. Pa šetnja, da. Šetnja u svakom slučaju. Pa normalno, sadnja cveća, sređivanje bašte, sređivanje kuće. Pa to kući malo po bašti, dvorište i to. Familijarno kako to već ide, jastuci na prozor, otvaraju se prozor i vrate i to je najlepše od svega. Pa volala bih, ali sve to sad zavisi od finansijske situacije, sve to lepo. Pa ja mislim da ću da idem, drugar me zove, on je u Brničkoj banji, ima tamo kućice za izdavanje, pa kaže, ajde, pošto se uperiš srce, dođi malo da odmaraš. Idem na vazduh, idem na druženje i tako. Pa mogu da planiram, a sad, kako bude? Pa s obzirom što da sam puno vezan za posao, proleće mi onako više znači da krećem u neki ozbiljniji posao i tako da o odmoru ne razmišljam. Da li kada dođe proleće, da li više vremena provodite na otvorenom? Da, naravno. Da, obavezno, to mi je preporučeno. A inače volim prirodu uopšte. Bio sam i lovac, pa onda nekako to mi je baš. Ja uvek provodim vremena otvoreno. Da, pa normalno. Čim lepše je vreme, odmah više smo napolje. Naravno, to definitivno. Jedva smo dočekali. Šta vas najviše raduje i čemu se to najviše radujete u proleću? Pa evo, ljudima. Puno ljudi, lepo vreme, lepo raspoloženje, osmesi svuda, poskidamo jakne i lepo. Pa najviše radujem evo ovo upravo ovde sad što gledam, kad vidim tako ove mlade dečurlije, mlade bračne parove, e to me baš ono, malo se setim unazad kad sam i ja bio mlad. Pa najverovatnije ovom suncu i ovom lepom vremenu i ljudima na ulici i ovom životu što se dešava kod nas. Priroda, cveće, ptice, cvrkut, šta ja znam, to ti zvukovi. Letnje boje, ove sive, tamne se polako u drugi plan stavljaju, tako da skroz je druga dimenzija, sa suncem i bez njega. A sada kada govorimo o vremenu, da pogledamo i kako meteorolozi predviđaju vreme. U Srbiji u nedelju jutro vedro i hladno, u južnim i centralnim predelima u slab do umeren mraz. Tokom dana biće pretežno sunčano i relativno toplo. Krajem dana i tokom večeri na severu i na zapadu Srbije na oblačenje. Duvaće slab do umeren vetar. Minimalna temperatura -1, maksimalna dnevna 17 stepeni.
U Vojvodini u nedelju sunčano i toplo uz povećanje oblačnosti prema kraju dana i večeri. Duvaće slab do umeren vetar, minimalna temperatura 1, maksimalna dnevna 16 stepeni. U Kikindi u nedelju prepodne umereno oblačno, popodne pretežno sunčano. Duvaće umeren severozapadni vetar. Minimalna temperatura 1, maksimalna dnevna 16 stepeni. Pogledajte kako nas vreme očekuje narednih dana. Toliko u vestima. Hvala vam na pažnji, a sa novim informacijama vidimo se u ponedeljak. Ne zaboravite da sutra na našem programu možete pogledati hroniku, odnosno pregled najvažnijih tema iz prethodne nedelje.